Pozdrav ekipa, ja sam Goca, ovo je Hitson Mandela i mi smo iz grupe Kukus. Kukus, vi gledate. Opa, skinula se. Tekstovi pjesama. Kaj imaš reći o tome? Neke pametno ili? My lips are sealed. Pa imaju dosta loše tekstove, barem ovo što sam ja čuo. Pogotovo ovaj Hitson Mandela, mislim, ja ne znam kaj se uopće dešava više. To je hot garbage, to je Baphomet, propalo. Illuminati, Ma taj Kukus ti je agenda, propao davnih dana. Hip hop, trash, new school. Mislim da je to. Mi smo rekli da su loši. I prodali su se. Pa kaže, na Eurosongu, Kukus Klan na Eurosongu. Može ovako. Nema Kukusa. Šta kaže? Evo ga. Evo ga. Pa ko da sam znao da je to prva stvar. Evo ga, kuviš. Ali šta ovo I znači? kaj da sad ja kažem? Ne znam, ove zvijezdice. A to su ti 3 zvijezde, Danas to smo svi bi mi. htjeli To biti smo zvijezde. To su 3 zvijezde, kuviš, ali evo jedan nam je tamo u kantini jede. 3 kralja baš nisu sveta, to je sve što mogu reći. Napadamo. Slovenci. Ovo je neki Matrix. Ovo je Matrix, evo ti još jedno. Slovenci. Kaj da kažemo Slovenci? To su pristojni ljudi, vrlo su dragi i gostoprimivi i šta ja znam. I stvari kulture, koliko smo mi shvatili svakog puta kad smo delamo ta treb za kulturo. Prihajamo v Sloveniji jer tamo je jako velika razina kulture. Pa kaže, trep cajke. To smo mi, nastavno odmah na to da su nam tekstovi smeće. Tako je. Mi radimo trep cajke. Vidim da potrudili su se oko ovih pitanja, to je dobro. Trep cajke, to radimo svaki dan, svake minute smišljamo nove i evo, upravo sada došla mi je ovdje jedna. Evo i zadnji. Čekaj, ja bi. Ajde. Koda sam znao, sa ovom lijepom pjesmicom. Pa ne bi trebale biti na kraju, nego na samom početku, pošto je sve isto jedna žena. Kukus Klan, ovo mi se još najviše sviđa, znaš kao Kukus Klan i žene. Kao naš. Pa to čekam cijelo vrijeme, kao naš, Kukus Klan i Slovenci, znaš kao Kukus Klan. Čekaj, kad ti tu sve skombiniraš, Kukus i žene, oće kiflice na Eurosongu kad ćemo ići, imat ćemo najbolje tekstove pjesama. I Slovenci će glasati Slovenci, ali će neki govoriti da je to trap cajk. Tako da mislim da je to jedno. To je to, ja idem odavde, evo ti gotovo, rekao si sve, ja idem, znaš kao gotovo je.